kad smo došli do linija, kaže ovaj sa linije, kaj vi ste, kaže, muslimani, šta je to, šta se dešava, bacit ćemo bombu, pa vi bježite. On bacio bombu, nije eksplodirala bomba. I mi smo, kad je rekao, bježimo, ja sam skočio, skočio je kolega i onda je mrtvaci po nama i mi smo skliznuli, ono krvavi svi, skliznuli smo do podruma. U podrumu uletili smo ovaj, ugljenom, podrum je od uglja, smo natrpali se preko glave, to je već bilo pola, oko sedam i učutili se, ne znamo ko je šta tu. I tako je bilo sve do pola noći otprilike i onda smo nas dvojica bježali prema ovaj rijeci Usori, a znamo da je Matuzići da su slobodan grad, mislim naši. I mi smo ovaj to od pola noći do rijeke, do rijeke Usore. Ja očekujem makar da ga osude. Pravilno, ne, ništa mimo ovoga. To je. Da vam nešto kažem. Tuga je bilo. Tri puta sam bio, tri puta sam podsjećao. Teško je to govoriti. Suze ti potjeruju na oči kad se sjetiš kako je kolega, prijatelja i tako ubijeno. Da nisu ni krivi ni dužni, pokupili nas i postreljali, zatvarali, pobili. Šta on očekuje? Očekuje valjda kaznu doživotnu ili bilo kakvu da se dokaže da je to ubijanje i te osvete, da je to ovaj, nedopustivo.